mogućnosti da ponudimo još dodatne usluge našim sugrađanima u smislu da nam je potreban obuhvat dece koje imaju probleme sa smetnjama u razvoju. I radit ćemo na tome da jednu ustanovu opremimo do mere da može da prima decu sa smetnjama i da stručni ljudi sa njima rade i da to bude posebna grupa koja će imati izuzetan tretman. Analizirat ćemo takođe mogućnost da im preko lokalnog plana akcije za decu omogućimo izgradnju vrtića na otvorenom, odnosno da uredimo jedan prostor, pre svega u objektu Lane, gde bi deca mogla da bezbednije, bolje i kvalitetnije borave na otvorenom i da sve ono što se dešava i u zatvorenom prostoru bude dostupno na otvorenom, kako bismo praktično obezbedili u letnjim periodima i u vremenu kad je lepo vreme, još bolji tretman dece od strane vaspitača. Ono redovno održavanje ide svojim tokom. Probat ćemo u narednom periodu nekoliko objekata koji nisu povezani, a to su pre svega objekti Lane i Bambi na centralno grejanje, da ih povežemo tokom onim centralnim koji je prošao kroz ulicu Vojvode Stepe. I ostaje jedan značajni zahvat koji pokušavamo da osmislimo i da kandidujemo, o tome smo razgovarali sa predstavnicima ministarstva, na objektu Prvomajski cvet. Tu bi trebalo da se i pozabavimo samim unutrašnjim uređenjem prostora, spoljašnjim, znači dvorištem, eventualnom organizacijom, pošto imamo mini projekat za to, sportskih vrtića u tom prostoru, i na kraju jeste isto problem sa rešavanjem grejanja, odnosno, da kažemo, održivog snabdevanja energijom, s obzirom da 1. maj ima novog vlasnika i da je taj neki režim funkcionisanja do nekada izmenjen. Dakle, predstoje nam dosta poslova kad su u pitanju vrtići, ali mi ne odustajemo svake godine, kao što je rekao predsednik, izdvajanje za predškolsku ustanovu su sve veće i veća. Mi ćemo se truditi da i u narednom budžetu, ne samo za ovu godinu, dakle, obezbedimo pare da predškolska ustanova normalno funkcioniše.